mi? Ćao svima! Pošto ste ovdje, molim vas, pripremite mi tortu. O, da. Baka Tome, razbit ću par jaja u činiju i zatim dodati brašno. Odlično, sada mešam. Ja, bako, s ovim zadatkom bolje će se snaći mikser. Dajte ovamo. Odlično. Gotovo testo sipam u kalupe za pečenje. Tako je. A to su moje jestive boje. Dodat ću ih u kalupe. Da. A sada sve mešam. Lepota. Svaka boja je savršena, jel da? Eto šta smo dobili. Sada to sve treba ispeći. Uradit ću to uz pomoć. Hej, mala, skloni se. Ali šta je tamo? Rose, beži bre. To nisu igračke. Strašno, ova deca me izluđuje. Ova šefica, tako bezobrazna. Čak mi ne dozvoljava ni da pogledam. Ja ne želim da pravim dosadnu tortu. Treba će mi huba buba. Da, puno huba bube. Stavit ću sve žvake u duboku činiju. A gde? O, smislila sam. Šefe, pozajmite mi vašu stvarčicu. Aha, treba će mi. Da, 2 će mi trebati. Dobro, neka je. A ja ću uzeti ovo. Odlično, a sada počinjem. Super mi ide. Gledajte, ova žvaka podsjeća na ljigavca i miriše tako ukusno. Blago meni, probat ću. Kakav super balon. A sada uzimam kalup i sipam unutra testo od žvake. Zagreću i dobiti ovakvu koru. Da, a sad mi treba krema. Evo je. A sad ću ja to pozajmiti. Ali zašto? O da, to je baš ono što mi treba. Naneću ovu kremu na svaki sloj. Tako je, kora po koru. Zatim ću odseći sve suvišno. Da. Nakon toga premazat ću sve kremom. I lepo razmazati. Ispalo je tako ravno, pogledajte. Kako vam se dopada? Vi ste majstor, šefe. Da, znam. Nešto nedostaje. Tačno, to su oči. Hej, opet ti, mala. Marš odavde. Dakle, zalepit ću oči. Dodati još par detalja. I eto, moj jednorog je spreman. Pogledajte kako sladak. Šta to leti? Bako, šta to radite? Izgubila sam poklopac od tegle. Evo ga, bako. Hvala vam. Dakle, za svoju tortu ću razlomiti keks na pola. To će biti uši. Divno. A sad ću posuti tortu odozgo kakaom u prahu. Da, super. Zatim dodajem oči i usta. Bako, to je tako slatko. Hvala, unuko. A šta ti imaš, draga? Vidi, ova čokoladica je za tebe. Hvala, to je baš ono što mi treba. Odgovara mi po boji. Dakle, stavit ću štapiće okolo. Odlično. Zatim dodajem slatke uši, oči i usta. Moje roze torte u obliku mačke je spremna. Wow, kakve neobične torte. Ko je to? Mačka medvjedići? Jednorog. Počet ću od njega. Tako je lepo unutra. Da, i ukus je ekstra. A sad ću probati medvedića. Kakve uši. Da, ova torta je čokoladna. Obožavam čokoladu. I ostala je posljednja torta. I ona je jako slatka. Sad ću da probam. Pa to je žvaka. Mnogo lepo. Dakle, pobedila je ova torta. To, pobjeda je moja. Bako, tako sam srećna. Imam karmin. Treba da ga iskoristim. Tako ukusan. Pa to je prava jagoda. Sad ću da probam. Fuj, to je odvratno. To
Nije bio jestivi karmin? Ups, baš mi je nezgodno. Je li to kulinarski izazov? Onda mi napravite jestivi karmin, jel može? Da, nema problema. A za svoj karmin ću uzeti žvaku huba-buba. Tako je ukusna, ne mogu da odolim. I gledajte, baloni su ekstra, da. Dakle, stavljam sve žvake u duboku činiju. Tako je. A sad mi treba nešto da ih otopim. O, Liv, šta to imaš? Stanica za pravljenje napitaka? Moram da pozajmim to. Žao mi, izvini. Dakle, vreme je da otopim sve svoje žvake. Da, tako je da ne ostane grudvica. Ispalo je odlično. A šta je to kod Jess? Hehe, zdravo, hoćeš da plešeš? Da, hoću. Aha, razumem, znači Jess je veliki obožavalac Labubu. A znači i Karmin će biti sa takvom igračkom. Da, to će biti jako dobro. Sipam fil unutra. Treba napuniti sve do ivica. Hej, pozajmi mi ovaj sprej. Wow! Seme, počni već da radiš nešto. Dobro, ja ću napraviti karmin u temi Minecrafta. Ja mislim da Jess neće biti zadovoljna. To ćemo još vidjeti. Dakle, sipam unutra čokoladu i razmazujem sve po krajevima. Odlično. A ovo mi više ne treba. A sprej mi vrati. Dakle, kad se čokolada zaladila, mogu sipati bombone M&M's. Znam da ih Jess obožava, ali to još nije sve. Prelivam medom. Aha, tako je, dovoljno. A sada stavljam to sve unutra. To je to. Ja sam završio. Nije loše. Šta je ovo? Odlično. Reagent gazirana voda je uspešno dodan. Hajde da vidimo šta je ostalo. Žele bombone. Odlično. Da vidimo kakva će biti reakcija. Šta je dalje na mom spisku? To je nešto najkiselije i najopasnije. Treba dodati ove bombone u minimalnoj količini. Ups. Izgleda da će nešto biti. Koliko pene. Plašim se. Čekajte. Eksperiment je ipak uspeo. Gledajte. Wow. Kako je sve lepo i zanimljivo. Ovaj karmin izgleda cool. Probat ću ga. Zanimljivo. Ali ne mogu da shvatim kakav je ukus. Zašto je tako kiselo? Nikad nisam jela tako nešto. I mislim da više neću. To liči na čokoladu. Ne mogu da zagrizem. Šta je bre to? Okej, hajde da vidimo šta je unutra. Verovatno mogu iskoristiti ovo. Da, uspela sam da razbijem karmin. Hajde, otvaraj se. Wow, punjenje izgleda ekstra. Da, to je tako slatko i ukusno. Divno. Dovoljno, idemo dalje. Ne mogu da verujem. Je li to moj omiljeni Labubu? Čekajte, ali gde je slatkiš? Mirno, vidi. Moje jelo je kao pravi karmin. Samo ga treba odvrnuti. Shvatila sam. Dakle, odvrćem. Neverovatno. Ovo je zaista kao pravi karmin. Sad ću da probam. Ukusno, da. Sad je vreme da napravim balon. Gledajte. Zabavno. Veoma mi je teško da izaberem pobednika. Pobedili ste oboje. Cool. Baci pet, Miley. Nemaš sreće, Liv, šta ću ti ja? Hajde da započnemo naš kulinarski izazov. Pripremite ribu. Naravno, draga Bela. Hajde da počnemo.
Ja koristim Nutellu. Kakav miris. Dakle, sipat ću Nutellu u kalup za veliko jaje. Da. Kada se Nutella stekne, treba izvaditi polovine čokoladnog jeta i spojiti. Bellissimo. A sad ću podeliti jaje na 2 polovine. Uspelo je. I spojit ću to ovako. Oho, šef ima čak i pomoćnike. Kako zanimljivo. I još jedan šef. A vi ste odličan tim, svaka čast. Ojoj, mamice, šta se to dešava? To je to, a sada treba obojiti svoju figuricu. Treba da mi ajkula postane plava. O da, kako lepa boja. Gledajte, to je nevjerovatno. Baš mi se sviđa. Ups, malo sam vas isprljao. Okej, sada možete pogledati rezultat. Šta se dešava? Riblja kost. Kakav užas. Naravno, jer ću ja za svoju unuku pripremiti najukusniju ribu. Ispržit ću je s obe strane, a zatim dodati povrće i sir. Eto, skoro je sve gotovo. Ostalo je dodati ruzmarin. Kakav miris. Stavit ću 1 gramčicu. Šta je ovo? Jennifer, šta to radiš? Sve je jednostavno, bako. Treba mi puno žvake. Tako je ukusna. Gledajte kako mogu. Super. Okej. Sada treba razvaljati žvaku. I oblikovati ribu od nje. Aha, tako je. Gledajte, ispao je slatki delfin. To je divno. Nevjerovatno slatko. To je to, svi smo završili. Da, Bella, probaj, draga. Wow, tako brzo. Ne, samo ne, prava riba, nisam na to mislila. Okej, probat ću malo. Joj, čak i miriše ružno. Ne, to nije za mene. Okej, a šta je ovo? Liči na čokoladnu ajkulu. Da, to je stvarno čokolada. Baš je ukusna. Tako mi se sviđa. Obožavam čokoladu. Hoću da probam rep. Tako je lijep. Super. Okej, dovoljno. A šta još imamo? Juj, kako sladak roza delfin. Takva je duša. Pa to je žvaka, čekajte. Super. Dakle, ko je pobedio? Delfin mi se najviše dopala. Hvala, Bella. Ti si najbolja sestra. Naravno. Hajde da napravimo toplu čokoladu. Jel može? Kako divno. Gde mi je čajnik? Evo ga. Odlično. U njemu se već hladi ukusna topla čokolada. Neverovatan miris. Sipat ću čokoladu u šolju. Odlično. A sad ću uzeti kapućinator da umutim mleko do guste pene. Gotovo. Prebacit ću mlečnu penu u šolju. A sada želim da napravim mačku od pene. Odlično mi ide. Napravit ću prelepe uši. Divno. Ostalo nacrtati njušku čokoladnom glazurom. Dodat ću šarene detalje. I to je to. Ispalo divno. Zadovoljna sam. Pogledajte. Jill. Znam šta da radim. I ja želim da umutim mleko. Bolje da odmah umutim svo mleko u pakovanju. Šta se dešava? Kakav moćan kapućinator. Sve se proslo. Odakle uzeti penu? Balerine ima. Hajde da ukrademo malo. Tako je. Stavljam mlečnu penu na toplu čokoladu. Super. A sada uzimam šablon. Stavljam ga na penu. A sad ću izvaditi kakao. Ups, sve sam prosula.
To je previše. Jao, ništa mi nije uspelo. Kakav užas. I šta sad da radim? Dobro, imam bolju ideju. Uzet ću pakovanje šlaga i stisnut ću ga u kalup. Sklonit ću višak i to je to. Stavljam u frižider da se stegne. A šta se kod vas dešava? Balerina, daj mi šolju, daj, potrebna mi je! Šefe, šta sebi dozvoljavate? Ne dirajte moju glavu. Bolje da vam dam drugu veliku šolju. Izvolite. Odlično, mua! Hvala, balerina! To je baš ono što mi treba! Hvala! Okej, hajde da počnemo da kuvamo. U šolju ću sipati kakao. Da, zatim puno toplog mlijeka. Super! A posle stavljam mlečnu penu. Od mlečne pene treba napraviti lice mačke. Da, tako je. Oči, nos i njuška. Uspeo sam. Ukrasit ću šolju marshmallowom. A sad ću se ugrijati uz pomoć brennera. Evo ga. Da, tako je. Ja sam završio. Jill, ostala si samo ti. Da, sad ću izvaditi iz frižidera kalup i izvaditi mačku. Uspelo je! Divno! Stavljam je na mlečnu penu i to je to! Rose, probaj! Prijetno! Wow! Tako želim da pijem! Hajde da počnemo sa ovom ogromnom šoljom! Ona je sva ukrašena marshmallowom! Obožavam! A sad ću probati i sam napitak! Ukusno! Wow! Kako slatka šoljica! A u toplo čokoladi pliva mače! Želim što pre da ga probam! Kako ukusno! Super! Ovo je tako dobro! A šta dalje? Wow! Kako lijepo! Piće je jako ukusno! A da li je maca lijepa? Da! Oduševljena sam! Odlučila sam da dam pobedu balerini! Stvarno? Tako sam se trudila! Hvala, Rose! A već sam izabrala šta želim. Hoću tortu, jel može? To je sjajna ideja. Baš znam kakvog će oblika biti moja torta. A Mija obožava ove patike. Onda ću napraviti tortu u obliku patike. To nije teško. Samo treba oblikovati kore. Odlično. A zatim istiskujem što više krema na tortu i razmazat ću ga lopaticom. Odlično. Dodajem šarene detalje od fondana i to je to. Sada uzimam kalup sa okruglim kuglicama i sipam unutra žele. Treba napraviti nekoliko takvih kalupa da kuglice budu različitih boja. Ostaje da se sve zamrzne. Dragi, šta radiš? Moraš hitno da počneš da kuvaš. Kreni. Da, sećam se, bako. Od čega da počnem? Tačno. Sipat ću ovaj milkshake u činiju. A flašu ću iseći na 2 dela. Zatim u jedan deo sipam čokoladu. Tako je. Rasporedit ću. A višak ću preliti u drugu polovinu flaše. Sada treba izvaditi čokoladni oblik iz flaše. Uspeo sam. Zatim uzimam Oreo keks. Sipat ću ga u činiju. Dodat ću malo krema. A sad mi treba ovo. Pogledajte, ovo je baš moćno. Mešam. I ostaje mi samo da sastavim tortu. Dakle, kora, krem, Oreo, pa opet kora i tako do kraja. Pokrivam drugom polovinom čokoladne flaše, stavljam etiketu i izgleda kao prava flaša. Svaka mi čast. Sada uzimam Malteser s kuglice. Potpuno prekrivam flašu čokoladnim bombonama. Gotovo. Opet vadim svoju kazaljku. Bako, pogledaj moju tortu. Dragi, bravo. To je moj sat. Znači, vreme je da izvadim svoje žele kuglice.
Da, savršene su. Sad ću prekriti svoju tortu žele kuglicama. Joj, to izgleda tako neobično. Sviđa mi se. Ok, sad ja. Odvrnut ću poklopac. I stisnuti šareni krem na koru. Zatim stavljam drugu koru. I vadim nož. Odseći ću višak. Tako je. A zatim ću dodati fondan. Lepo. Opet treba odseći višak. Ostaje samo dodati detalje. Napravila sam pravu tubu. Treba je samo ukrasiti. Koristit ću različite Skittles bombone. O da, to izgleda prelepo. Dodajem etiketu i gotovo. A Mija, možeš da probaš. Prijatno. Wow, kako sve lepo izgleda. Počet ću od ove šarene torte. Wow, čak je unutra šarena. Jedva čekam da probam. Prelepo. A šta je sljedeće? Torta u obliku patike? Baš originalna ideja. Ne bih ni rekla da je to torta. Da, ovo je baš ukusno. Sviđa mi se. I žele kuglice su odlične. A sad je red na posljednju tortu. Ovo je nešto čokoladno. Maltesers, obožavam ih. A šta je unutra? Unutra je torta. Probat ću. Fantastično. Zadovoljna sam. Ostalo je da izaberem pobednika. Odlučila sam, to je Dustin. O da, znao sam da ću uspeti. Ćao svima, ovo je kulinarski izazov. Šta želi naša mala devojčica? Ja hoću tortu. Hajde, počnite da je pravite. Ako nemate ništa protiv, ja ću početi. Dakle, prvo ću sastaviti tortu. Imam kore od borovnica. I krem, također od borovnica. Stavljam koru, krem i tako radim dok ne potrošim kore. Zatim ću premazati tortu kremom. O da, tako je. Ispalo je prelepo. Odozgo prekrivam tortu fondanom. I odseći ću sve suvišno. Okrećem tortu. To je to. Sad je mogu ukrasiti. Dodajem sliku Rumi i njeno ime od pirinčanog papira. Odozgo pravim ljubičaste rezance od fondana. Uspelo je. O, kako si to super smislila, šefe. A ja imam šarenu tortu, zar to nije super? Nije loše. A šta je kod Mije? Odlično. Hvala, šefe, trudila sam se. Dakle, sad ću napraviti ukrase za moju tortu. Uzet ću crno testo i nacrtati konturu. Super! Sada dodajem druge boje. Okrećem i to je to. Gledajte, ispao je naranđast nagator. Dodajem više različitih palačinki na tortu. Svaka čast. Čekajte, ja još nisam napravio tortu. Dakle, uzimam šareni krem. Aha, tako je. Prekriću tortu kremom različitih boja. Gotovo. A sada vadim testo. Izrezat ću labubu uz pomoć kalupa. Da, sklanjam sve suvišno i eto, uspelo je. Šaljem u rernu i čekam da se ispeče. Još malo, to je to, može da se vadi. A sad ću nacrtati detalje. A uši se mogu pojesti. Treba mi samo njuška. Da, ispalo je super, ili to? Kakva smešna torta je kod Kurta. Nemoj se smijati moj torti. Smirite se. A bolje pogledajte kako ću sada napraviti jestivu figuricu Rosine omiljene lopkinje, Rumi. Ovome su me učili u školi šefova. Odlično. Glava je spremna. Stavit ću telo i to je to. Ispalo je predivno. Bellissimo. A ja sam napravio labubu. A ja imam balerinu Cappuccino.
Svaka čast, deco. Uspeli ste. Hajde, ukrasite svoje torte i daćemo ih Rose. Prijatno, draga. Wow! Napravili ste sve ove torte za mene? Ozbiljno? Presrećna sam. Hoću da probam ovu roza tortu. Baš je lepa. Mnogo mi se sviđa. O, a šta je ovde? Opa! Šarena torta. Izgleda zanimljivo. A kakav je ukus? O, nije loše. A tu je torta u obliku kante rezanaca sa rumi. Ekstra. Jedva čekam da probam. O, to je prelepo. Ali, ko je pobedio? Ne mogu da izaberem. Dobro, svi ste pobedili. O, da, slažem